Quasi van! Nene ești ii! Evo neću ii! Evo neću ii! Šta možeš? Ništa, došao je, ušao van! Ušao je unutra dok ja ne piška, rekao sam da je bento, rekao mi jebam se žvaljavu, rekao mi... Ti si devojka! Šta si zeljaš, bre? Vidi, nastavio je! Šta si zeljaš? Šta zeljaš ti? Šta si Mentor. Nije, sam govori da je mentor. Jesam pročutala psovku. Pitam ja tebe, kome čovek, mislim da ti ne, da si dozvoljava, ne može ovalo ti sve. Ti si, dečko, ti si dozvolio mnogo toga. Alo. Ajde, izađi. Nemam šanse, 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 Ili šta? Ili šta? Šta? Šta ću uraditi? Šta ću uraditi? Šta ću uraditi? Ne, šta ću uraditi? Šta neće da izađe, evo neće da izađe. Evo. Ima fijaš, druže, sve. Ti počeli ovde da vam fijaju. Ti ima fijaš, brate, rekao sam vidi ga mentu, ulazi u WC. Žaljamo, prečutim, i onda nastavi. Ajde, kao, zađi napolje, kao, ti je nije kako ti ćeš meni ovde, kao. Počeli balavci da mafija. Balavac mafija dok se nije rodio, pa niti bude jasno. Ti mene da ne možeš, ti mene da se još ne možeš. Ovo si, prvu zvuk sam ti prečutala, nastavi. Nego se pogrešnoj osobi kačeš na vrat, to niti bude jasno. Pogrešno je. Da. Broj, ne znaš ko sam ja. Tako da bolje da ti da čuš. Ne, nego si go ladila, razumeš, kao i još njih dve, tri ovdje i onda... Ušao Ani već se rekao sam mu da je mentol, valjavu, ja prečutim na prvu psovku, nastavljam je psu i imamo... Ušao znači mentol? Pa da si mentol došao, nisi pitao ko da li da je neka devika unutra da li da radi nešto. Vera, na devika sedi na šolje, ti ulaziš uvijek sve lagano. Rekao sam ti si mentol zbog toga. Pošto devika Verena i sedi na šolje, ti ulaziš uvijek sve.